Stotina građana okupilo se ispred Skupštine grada da bi iskazali svoje nezadovoljstvo zbog, kako kažu, hajke na napuštene pse. Oni su zatražili poštovanje zakona o dobrobiti životinja i ozbiljniju borbu protiv neodgovornih vlasnika. U Sekretarijatu za komunalne poslove kažu da grad čini sve kako bi što bezbolnije rešio problem pasa lutalica, ali da je za to neophodno doneti i odgovarajuće zakone i drastično povećati kazne za nesavesne vlasnike. Građani koji su se organizovali preko društvene mreže Facebook nezadovoljni su, kako kažu, zbog medijske i šinterske hajke koja se vodi protiv napuštenih pasa. Oni misle da glavni akcent treba staviti na odgovorno vlasništvo i kažnjavanje vlasnika koji ne poštuju zakone. Većina građana na protest je povela i svoje ljubimce koji su nekada bili ulični psi. On je pas koji je nađen na ulici, imao je 2 i nešto meseca kada smo ga našli, bio je u veoma lošem stanju i pretpostavljamo, pošto se plaši ljudi, da je imao veoma negativne iskustva sa ljudima kada je bio malo šteno 2 meseca, što je stvarno poražavajuće za ovaj grad. A ovo je malenica. To je najbitnije. Pas koga smo spasli, izlečili. Dugo lečili. Jedna lokalna samouprava, pa i Beograd, normalno, prema zakonu o dobrobiti, treba da ima jedno prihvatilište. Ali u prihvatilište treba da se stavljaju oni psi koji, stvarno, žao mi je, ali nemaju drugo rešenje, koji su po svom ponašanju. Ali verujte mi, takvih je jako malo. Mi smatramo da nema više od 100 takvih pasa. Ovo sve drugo je nečiji otpor i izazvano. Razumete, ljudi koji se bune pa kažu da je agresivan. Znači, ti ljudi svoju agresiju podmeću tim psima, a me nema mehanizme da to proverimo. Ja sad mogu da kažem, evo znate, napalo me 5, evo Šinteri će da dođe. Čekajte, mislim, znate, to je vid diskriminacije. Gradu su sugrađani na prvom mestu, a gradski sekretar za komunalne i stambene poslove Predrag Popović rekao je da ćutanjem nadležnih republičkih organa nije naneta šteta sekretarijatu ili službi zoohigijene, već žrtvama napada pasa, koji su se dogodili prethodnih dana. On je podsjetio da se od 5 slučajeva napada pasa u samo jednom radilo o lutalici, dok su ostali bili vlasnički psi. Ja jesam za strategiju, za ona rešenja i za one norme koje zabranjuju svako uznemiravanje, sakaćenje, trovanje pasa, i tu je grad odlučno rekao svoj stav. Ali sam pre svega za strategiju i za ona rešenja koje garantuju bezbednost i sigurnost naših najmlađih trudnica, stranih gostiju koji dolaze u naš grad. Ja sam lično i roditelj i vlasnik psa, ali ako moram da biram između bezbednosti i interesa svog deteta i psa, ja tu dilemu nemam. Ali se nadam da i oni koji su odgovorni i koji su nadležni za ovo, a to je Republička uprava za veterinu, neće imati tu dilemu i dosledno sprovesti one mere koje su u njihovoj nadležnosti. Kao što je svaki vozač odgovoran za svoje vozilo u saobraćaju, tako je, kaže Petrović, odgovoran i svaki vlasnik za svog psa. On objašnjava da ta oblast hitno mora zakonski da se uredi i da grad dobije veće ovlašćenja za rešavanje tog problema. Petrović je najavio dalji nastavak akcije humanog preseljenja pasa lutalica u azile, kao i još aktivniju kampanju udomljavanja pasa sa ulice.